I opet se nakon pola veka istorija ponavlja. I opet su protiv čitavog srpskog naroda ustale pomahnitale horde zla, do zuba naoružani ustaški zločinci, krvožedne legije stranih plaćenika i alijini džihad fanatici sa zastavom Muhameda u rukama i jataganima u zubima, koji kao i pre 50 godina nasreću na slabo naoružane srpske branioce, koji herojski odolevaju u toj neravnopravnoj borbi, odlučni da zaštite svoja vekovna ognjišta i svete svojih predaka, odlučni da njihova deca ne budu kao njihovi dedovi žrtve genocida neke nove NDH-azije potpomognute ciničnom zaverom svetskih moćnika, rešenih da crtaju novu kartu Evrope i da u svojim mračnim laboratorijama stvaraju monstruozno čudovište zloslutnog imena Novi svetski poredak. Rekao sam sebi, nema, nema! Oni da genocidišu ceo srpski narod, da ja da sedim pod šljivu majku, im jebem, da im ne jebem, ja njima plaćeničku. Neće moći burazeru, neće više švapska i turska noga kročiti ovde, više ja im kažem. Tako ti je to, zlo. Ja. Kako je kod vas u Švedskoj, ladno, jel da? Al standard, jebiga.